Moram nešto da ispričam. Baš sam hteo da se ne mešam više u to i da ne pokrećem tu temu, narode, ali moram nešto da vam ispričam. Malo pre sam gledao neki snimak live-a od onog Slovenca Mirana Rubina. Gledali smo, ili Sanja, koliko to traje, 20 minuta. Mi smo na silu gledali, ono nije normalno. Ono je nenormalno, taj rečnik, ta zloba, to pominjanje da će on nekoga da ubije, to pominjanje majke i svih ostalih da će on nekome nešto. Pa jeste, on je čuveni taj koji svakome nekome nešto, majku i ostalo. Ono je nenormalno. To pominjanje da su svi budale, da su svi prokleti, a upravo te budale oni čekaju. Pa kako će ta budala da ode tamo na onaj plato? Ja to ne mogu da shvatim. Dokle više vređenje svih ljudi, sem njih 100, 200 koji su ostali tamo, ako ih ima i toliko 200. Teško da ih ima. Ono nije normalno. A ispričat ću vam nešto, molim vas, i delite snimak da bi stiglo do svakoga. Jako je bitno, molim vas, jako je bitno da se zna sa kojim lažima taj Miran Rubin raspolaže. Vi se sećate, verovatno, ko poznaje i mene i Sanju, da smo, nismo mi bili udostojne, ali smo podržali tu ideju. I dalje nisam protiv te ideje, fantastične. Ali tvrdim da je to prodato, da su to izdajnici koji su zloupotrebili to i da ne pokrećem tu temu. Ali smo podržali to. Onda su oni mene predložili, kao i još neke ljude, da budemo ti srpski knezovi. Bili smo u manastir Ravanicu. Sad dobro slušajte i podelite to da ode do njega, pošto me odavno blokirao i mene i Sanju, jer on tako ima naviku da blokira sve redom. Po naređenju, ko zna čijem? Svi znamo čijem. Svi znamo čijem, da. Bili smo u manastir Ravanicu, tamo smo videli šta smo videli, videli smo ljude koji ne znaju da se krste. Tamo smo kao dali neku zakletvu. Miran Rubin. Imam dokaz. Miran Rubin je trebao preko live-a, od mog telefona ili od Sanjinog telefona, kako beše? Sa tvog profila. Sa mog profila, a Sanja da snima, da on u live-u gleda zakletvu i sa druge strane preko 5 granica iz njegove Slovenije, da on kaže tamo da zaklinjem se ovo ono. Dve stvari. Prva stvar, on uopšte nije bio dostupan tada. I to imamo dokaze. Uopšte nije bio dostupan. Znači, nemoj da laže da je on neki srpsko-slovenački, slovenski knez. On nije bio dostupan, on nije gledao live, on nije rekao da kunem se. Čak ni u live. Ni u live. Što je smešno. A druga stvar, pa to je smešno, narode. Pa ja sam mislio da se zakletve daju nad moštima cara Lazara, a ne gledajući film. Znači, gledaš boj na Kosovu i postaješ car. Da, da. Tako? Tako ispada, ljudi. Gledate film i onda dok neko ono ti kažeš da, kunem se, i ti automatski. Pa čekaj, onda na venčanje ne moraš da odeš u opštinu. Isto tako,
mlada neka ode, ti kao mladoženja gledaš live i kažeš da, kraj priče. Mislim, ono je smešno. A u njegovom slučaju ni toga nije čak bilo. U njegovom slučaju ni to nije bilo, nije bio dostupan. Nije bio dostupan uopšte. Tako da, ljudi, nemojte da vas farba. Mislim, svi smo mi shvatili ko su oni. Sad izmišljavaju neke gluposti tamo po hotelu Vega, tamo u Rusiji, koji nema veze, sastaje se s nekim tamo vođom neke partijice, kao da neki Rus dođe u Srbiji da se sastavi, da se sretne s nekim predsjednikom lovačkog udruženja ili tako nečim i da kaže evo mi smo napravili dogovor s delegacijom, da, tako je, Srbija i Rusija povezani. Nema veze, bre, ni Rusija, ni Putin, ni sve to što pričaju. Tolike laži narode. I svi su ih provalili i čuvaju tu skupštinu. Eto, narod ne može da se skupi sutradan ni za šta, zato što tamo već postoje neki jako krše zakon. Lepo je rekao Srđan, to je teško kršenje zakona. Posle 12 noću ne možeš da održavaš proteste i mitinge. Zna se po ustavu, po zakonu, u stvari, o javnom okupljenju, kad je dozvoljeno. Prema tome, da ne nabrajem i to da su u njihovoj skupštini tamo iza njih predali zahtev, a ovamo ne priznaju njihovu skupštinu. Kontradiktorni. Pa nisu normalni, bre, budale, teški i tako dalje. Nego, da se ne spušta na nivo ovog Mirana, molim vas, ja sam ono, nisam mogu tu zlobu da slušam. Znate, ono od 20 nije... minuta, 19,5 minuta psovki, vređanja. Pa on je težak, on je, znači, on će svima majke, pa jeste, on je poznat po tome, on glumi vjerojatno u porno filmovima, zato što sve to radi. Ono nije normalno. Vređa, svi su svinje, svi su džukeli, svi su... Da, i on je, evo, mater i srpsko i svinje i ovo i ono, znam. Ono nije normalno, ljudi moji. Pa dajte tom čovjeku vlast, pobiće nas. Ko što ispred skupštine neki što misle da imaju vlast, pa udarili Savu Marića i tako to. Ono nije normalno. Jer znate o čemu se radi, narode? Postoji eksperiment koji je izveden odavno, gde jedan profesor dao nekim učenicima zadatak da pritiskujući neko dugme, kojim se pojačava struja, sa druge strane će nekog tamo, navodno žrtvu, da muči strujom i da ga pokuša da ga natera na nešto. I svaki put ovaj može da pojača struju i da pojača i da pojača. Kaže, profesor je mislio da će oni da pojačavaju do određene mere. Kaže, da li znate da su ne znam koliko 80-90% učenika pojačavali struju da ubiju? Naravno, to nije bilo tako. Oni su mislili da oni stvarno, i onaj s druge strane se kao vrištao. Ali ovi nisu znali. Znači, oni su dobijajući ovlašćenja, pretvarali su se u zveri. E zato oni ispred na onom platovu glume policajce, glume vlast, glume narodnu policiju, evo ovaj glumi sve redom, bi pobio, bi ubio, bi ono, bi ovo. Daj čovjeku vlast da vidiš kakav je. Ono nije normalno. Naziva sve nas budalama, kretenima, idiotama. Najblaže što je. Pa to je najblaže, ono nije normalno što je rekao. A oni upravo čekaju na sve nas. Pa ne razumem tako nešto. Ne razumem. Podrži nekog ko te vređa. Tako je. I sad mi kad to čujemo, jedva čekamo da odemo tamo. Ono je vređenje, ono nije normalno. Kod Srđana Tornjanskog, gledajte na profilu. Molim vas, vidjet ćete, ono nije... Mi smo sebe naterali na silu i stalno pritiskam na displej da mi se pojavi ono dole da vidim dokle još traje. Reko, neka još malo izdrži da vidim šta će sve da priča. Tako da, ljudi, ono u Ravanici
je bilo na prevaru zakazano. Na prevaru. Zato što je mail koji su oni uputili i koji smo mi uputili njihov mail, pa smo mi prosledili onom kome? Braničevskom. Braničevskom. Vladike, šta je? Vladika Braničevski. Uopšte nije pisalo u mailu ono što je se tamo desilo. Nego, da li dozvoljavate, da li se vi slažete da dođu neki gosti, neki stranci koji će da se poklone, poklone moštima caru Lazaru. I naravno odgovor je bilo da, znate. Tako da, ono nije normalno narode, ono je bilo na prevaru tamo. Pa mati, kako se zove? Marija. Marija. Žena nije mogla da veruje. A onaj stari monah, kad je video onog glavnog vožda, rekao je šta će ovaj antihrist ovde. I to imamo na snimku, čuje se. Na našem snimku. Tako da, narode, ono je bilo smejuri, ono je bilo nenormalno. Nenormalno gluposti, znači laži, prevare, a pre svega, molim vas, srpski knez, srpsko slovenački, slovenski knez, narode. Drugo, još nešto, da je on stvarno knez i da postoji taj ode, jel tako? Oni bi trebali da ga odreše, da ga diskvalifikuju, da ga razreše, da ga diskonektuju, da. Jer ono preskače terapiju, to ono nije normalno, da, naravno da preskače terapiju. Ono nije normalno što je on rekao. Da je to stvarno tako. Oni bi stvarno njega trebali po hitnom postupku da ga odbace. Ono nije ono... Za Boga. Ono je, ja nikada u 20 minuta nisam čuo toliko zlobe. On ne zna više šta će da kaže, on vrišti. Njemu da daš oružje, on bi pobio sve redom. Po nekom trenutku protiv svih Srba. Ono je čudo. Tako da, narode, ono je bilo na prevaru u Ravanici zakazano. Ono je bilo, knez nije Miran Rubin. Nije. Vožd. Ne znam da li može da bude neko vožd kad pre toga nije bio knez, mislim. Hoću da kažem, narode, prodato je to, dobra je to ideja, lepa je to ideja. Verovatno je i legalno u pravnom vakumu, sve to u redu. Ali su se prodali, narode, zato što su svojom politikom su odbacili svaku stranku, kao navodno njima ne treba stranka, svaku partiju, svakog čoveka, svako udruženje su odbacili, svakog borca među njima su otkačili, su izbacili, su oterali i lagali su konstantno, celo vreme. I kad su navodno hteli da odu prethodno u Rusiju, pa su bili zaustavljeni, čak i pritvoreni na granicu. I sada lažu. I prvi put kad su otišli, pa su bili u nekom restoranu, kafani i tako dalje. Narode. Ono je Bogu plakati šta oni rade. Toliko od mene. Podelite da dođe do njih, pošto me je blokirao davno. Pozdrav, ljudi moji. I za sve ovo što sam pričao, imam dokaz. U vidu video snimaka, u vezi dopisivanja, u vezi poruka.